Čarobni frulaš. Nekada davno u Nemačkoj u jednom gradu bila je najezda miševa. Bilo ih je svuda, po ulicama i kućama, na krovovima, u podrumima. Tamanili su hranu, grickali nameštaj, vrata, posteljinu, garderobu, obuću, pravi užas. Stanovnici su sve pokušali da bi se oslobodili miševa. Ni čitava armija mačaka nije uspela da ih uplaši, nego su i mačke pobegle iz grada. Konačno, jednog dana u grad je stigao neki čudan čovek sa frulom. Koliko ćete da mi platite da vas za jedan dan oslobodim svih miševa? Upitao je. 50.000 zlatnika, odlučiše stanovnici u neverici. Dogovoreno, rekao je frulaš. Sutradan se grad probudio u zoru. Vazduhom se pronosila neka čudna melodija. Kada su izašli iz kuća, svi su ugledali frulaša kako svirajući polako prolazi ulicama. Miševi su, omamljeni zvukom, sa svih strana nadirali prateći ga. Frulaš je s mišjom povorkom izašao iz grada i zaputio se prema reci. Miševi su upadali u reku sve dok se i poslednji nije udavio. U gradu nije ostao ni jedan miš. Svi su od sreće zaigrali na ulicama grada. Kada je frulaš zatražio dogovorene zlatnike, dobio je odgovor. 50.000 zlatnika je previše. Sada miševa nema više, pa nam ni ti nisi potreban. Dovoljno ti je i 50 zlatnika. Frulaš se strašno razbesneo i povikao. Gorko ćete se pokajati što niste ispoštovali dogovor. Narednog jutra se tužna i nežna melodija začula gradom. Opet je čarobni frulaš prolazio ulicama. Sada ga je pratila
duga kolona dece koja su izlazila iz kuća omamljena čudesnom muzikom. Vratite se! Vratite se! Dozivali su ih roditelji. Tuga dečija povorka izašla je iz grada, išavši kroz šume, preko brda i dolina i niko ih više nije video. Grad je utonuo u tišinu. Bio je to stvarno tužan prizor. Mnogo godina je prošlo pre nego što su se veseli dečiji glasovi ponovo čuli na ulicama.